Čak ima ljude koji mi imaju, ne javljaj se. Na, a, nemoj me zezat. Ti šetvero, petero. Wow, kao nije blok, nego ne, je... Ne, glupo je blokirati, jer ona će skužiti da sam blokirana. Samo ne javljaj se. Što su naporni ili kao ono... O, nemam potrebe. Više. Neželjene osobe. Da. Niki ne znam ko je, ali kao ne. Energija, energija. Možemo krenuti i dobrodošli svima u treću epizodu, četvrte sezone. Here we go again, ono. Ja možemo naučiti ja koja je epizoda u tijeku. Ja se moram svaki puta postaviti, dobro, podsjetiti. Dobrodošli, drago nam je da ste ponovo s nama, mi smo jako uzbuđeni. Prošli put smo imali vatreno krštenje sa našim gostom Markom Grubnićem. Dobro je prošlo. Dobro nam je bilo. Dobre. I mi smo se onako, kao kak će to biti, četvrti smo komentirali voditelj. Pitali smo se kak će to biti kao novi moment, nove energije, na kraju je bilo dobro. Baš je bilo dobro. Da. Oplemenilo nas. Danas smo još jednog gosta pozvali, isto smo jako uzbuđeni. Naravno, ja smo stavili na audio ove stvari. Malo kaskamo sa tim stvarima. Malo ali kaskamo, ali dostupni smo. Sve epizode ćete moći naći na audio platformama. Biće. Malo kasnimo. Mi ćemo to za kraj ostaviti. Da, prvo mi volimo da nas prvo pogledate na YouTube-u, da mi nabijete preglede, a onda još jedan put da poslušate preko audio. Jel ne, tako? Ne, biće. Da. Biće. Tu smo naravno i na našim društvenim mrežama, sve vam je u trakama, sve vam je u opisu videa. Ljudi, ali sam ja još nešto zaboravila reći? Uvodu, nešto šutite, Marina. Kako ste? Evo, to si zaboravila se pitat kako si. Da, pa daj pitaj malo. Nikad ne pitaš, odmah kreneš na njih, odmah šta za Facebook, oni. A šta Instagram, mi? Mi smo tu. Da. A gdje sam ja? A gdje smo mi u ovoj priči? Jako dobra poveznica sa današnjom temom. Jako dobra. Jako dobra. Mi uvijek tako dobro nekako povezujemo stvari. Da. Pa tako nenadano, a i planirano. Nina, kako si? Dobro sam, dobro sam, bio jedan jako dinamičan tjedan iza mene, ali jako sam sretna i zadovoljna. Znači, ovaj tjedan, znači svaki dan su bilo, ljudi, meni je kaos, onda Nina, ljudi, ja danas ne stižem ovo, Janček, ljudi, ja sam na putu, znači da, ovaj tjedan je fakat bio kaos. Znači, tjedan nas je ono baš satralo sa svih strana, ali brutalno je bilo sve. Al make-up na pudrani smo. Da. We're still here. Da. Janček, kako si ti? Kako si, Janček? Ja sam dobro. Bio sam jučer poslovno u Đurđevcu. Pozdrav Đurđevcu i Picokima. Kakav je Đurđevac? Đurđevast. Lijepi. Mirno je, tiho. Aha, je. Baš Valpo. Je... Jesi uspio šta uopće vidjeti od Đurđevca? Jesam. Onako, malo smo prošetali. Imaju tamo i deve. Ne bi stavili. Ma daj. I imaju čak i vožnje kvadovima po đurđevačkim pjescima. Okay. Ne bi čovjek nikad rekao. Ja sam još uvijek novim devama u Đurđevcu. Znači onak... Čekaj, u Đurđevcu... Kaj? Da, faka da. I kužiš, ispaljuju picoke. Uglavnom... Znači, moramo... Ajmo se voziti u kvadovima. Znači, naša zemlja. Da, naša zemlja, fakat paleta svega naša i sačega. Naša zemlja je brutalna, mi svega imamo. Uglavnom, tako da je stvarno bilo osvježenje, onak doći, kad malo dođeš u tako neku mirnu sredinu, inak po noći se šetaš i ništa čuješ. A ujutro, a jesu te neke ptičice budile ujutro? Inak ti je kao moment... Deva. Ne, bio ti je, inak ti je moment kao, Isuse, je li mi ovo ugodno i fino ili bi me sad mogao neko ispostiti? Ti nisi naviko na taj jedan zen. Malo bi je čudo što je tak tiho. Da, savršeno. Da. Još nije u svojoj rutini bio, vjerujem da je baš bilo kaotično. Đurđevac, here we come. Ok. Sada je vrijeme da malo zahvalimo našem sponzoru, našem DM-u koji nas je podržao ovaj epizodi. DM, hvala puno. Baš ćemo i zapljeskat. Ajmo zapljeskat DM-u. Ajmo DM, fakat ste... Ovo još nismo pljeskali sponzorima, ali zašto ne? Ajmo zapljeskat sponzorima. Zašto ne? Treba zapljeskati ljudima koji nas gledaju i sponzorima koji nas podržavaju. U konačnici, zbog svih njih smo mi tu. Smo tu i brutalni. Zbog naših gledatelja i zbog naših sponzora. Zato hvala vam na tome. DM nas ovog puta želi podsjetiti koliko je važno brinuti o svom tijelu. Većina nas se sjeti tamo negdje... Neke više, neke manje podsjetiti. Da. Znači neki peti, šesti mjesec već kao kriza, jao, malo visi, jao, suha koža, jao, mogla bi malo više vode pit. Trebalo bi se malo mi više na Jančeka ugledat koji
brine o svom tijelu kroz cijelu godinu. Jedan lifestyle bi to bilo. Lifestyle. Treba promijeniti lifestyle. Da. I ali, DM će u tome možda i pomoći. Možda će i pomoći. Naglasak DM stavlja na asortiman, na njege tijela, sport i vitalnost. Mi smo se zaletili u DM. Gdje nam je na kraju vrećica? Kod tebe. Više ne znam. Kod mene. Yeah. Eto je kod mene vrećica. Sva što smo čisto uzeli. Da vam pokažemo, dakle, o čem se radi. Ja daj tu kesu. Malo, daj tu. Da ja krivo nešto ne kažem. Ajde, ali priča, dobiva ja se 15 puta više bodova za dva ili više kupljena proizvoda, njege tijela i na dodatke. Pogodite šta je Jančik uzeo. Tam, tam, tam. Ovo je Nina body lotion za tebe uzela si uzela. Čekaj. Body lotion si Nina uzela i... Tebi treba ovo veće pakiranje. Misliš ovo veće? E da, ja sam si uzela isto body lotion i uzela sam si kao malo za celulit. Mislite, jako, što realno mislite, za celulit što treba... Što Jančiko dama? A Jančik si je... Protkasi... Ajmo malo to... Ajme, da čekam aj ti priča, ja vadim. Aha, pa ja sam ispričala, znači ukoliko kupite ovako nešto od proizvoda, znači za njegu tijela, sport i vitalnost, sve možete vidjeti na demovoj stranici. Dobivate, dakle, 15 puta više bodova. Ja se inače uzimam... Hoćeš ti sad jesti to u... Neću, bez brige, znam da ne voliš kad ja mljackam. Ja inače obožavam demove ove proteinske pločice. Ako pratite moj Instagram, ja ih redovito recenziram. Očekujem novi okus. I to je uključeno u ovu isto promociju. Isto je uključeno, a sad sam jeo, mi se jeo donut proteinski, pa sam za proteinski donut. Stavit ću vam dolje link na koji možete naći proizvode koji su vam uključeni u ovu akciju. Možete odmah preko DM online shopa si uzeti te stvari. Ali ono što još želimo... Jesi se ti namazala? Naravno sam se namazila, evo čekam doći doma namazat se i cijela. Ja ću jedan magneziju uzeti. Jančik se bavi kroz cijelu godinu sportom. Nina je krenula sada na sport. Ja sam krenula prije koji mjesec i savršeno mi je i to stvarno treba biti. You go girl! I go girl. Da. Ja se još kao uvijek izvlačim full puno šećem s malom okolicima. I okej. Okay. Da, šetnji isto okej. Okay. Još nisam spremna na vježbanje. Ali nađi koju uzbrdicu negdje, malo ga guraj nekako. Jel vjerujete koliko nisam... Ja nemoj pa kad je jesti. Nije, samo sam magneziju uzao. Još jedan, pa već se bio pa jedan. Dva je, znači dnevna doza su evo, dva. Ti i suplementi. Znači, toliko se ne mogu pokrenuti baš onako na vježbe. Znači, čak sam ju pisala, platila post partum tečaj. Ne mogu. Zašto? Ne mogu. Paša mi najviše sad trenutno šetnja i mislim da je ponekad fakat i okej okay malo poslušat sebe ako jednostavno ne ide. Duge šetnje slanom za sad, ono, nisam spremna. Valjda ne znam. Ako ti to paša, da, ali nekad sam ne treba ni razmišljati previše o tome. Ne, samo idi. Nekad se ne treba baš poslušati. Samo gonjaj. A, nekad i kroz bol. Idi, kuraj ga. Proguraj kroz tu bol. Slažem se, ali malo i treba biti nježan prema svom tijelu. Tako da... Treba. Hvala DM, ali ono što želimo isto reći da je 11.6. na Runu se održava DM ženska utrka. Mislim da bi se mogli Nina, Jančik i ja ići tamo prošetati. Pa zaletit ćemo se. Jančik će sprintat. Jančik je u niskom startu već danas. Ja ću nadam se dobro zapamtiti jer mi se dogodilo jednom kak ja idem redovito trčat na Run. Ja trčim nasipom i samo onako protrčavaju ljudi pokre mene, onako kao tisuće utrkači. Tisuće ljudi. Ne onak kao. Jedan, dva, onak sve više i više ljudi. Onak kao okej, okay, subota je, ali ono, zna biti ljudi, ali baš toliko. Jednom trenu ja skužim da je utrka na Eurovini. Ja trčim s njima. Ovo je meni, koji si broj? Ja rekao, ne, sam je utrke. Koliko znam da se dobivaju jako lijepi paketi tamo i da dobije sam majca i fakat je dobra ekipa. Ja sam bila prošle godine. Osim žensko držeće se dječja utrka, Lukić, mogli bi Lanu malo povesti? Tak, nek odmah krene trčat. Što ranije, ako to je, bolje. Je. Nina, budemo ju Mišu prošetati. Može. Jančik šprinta, mi šećemo. A mi šećemo. Mi s Lanom šećemo. Sve informacije će vam biti dostupne na webu DM-a. Mislim da smo sve pokrili, sve informacije su vam dolje u opisu videa. Ako nismo, pitajte nas. Tako na je. Mi ćemo vam vrlo drago odgovoriti na sve vaše upite. A sada, sa jako veselom, krećemo prvo na naše Nemam i situacije, a Nemam i situacije će nam ispričati naš novi gost. Tako tam, tam. Da. Tam. Da. Čim mir su svi. And we're back. Ja sam već 100 puta rekla kako sam sretna što je taj gost s nama. A kao mi nismo. Ne, ja sam baš full sretna. Maša je posebno sretna. Da, ja sam posebno sretna, ali... Sada se zacrveni, gotovo. Marko Vuletić je s nama.
Idemo pljesak, svi idemo plješće. Ej, danas i Marko plješćemo. Marko i ja smo se baš nedavno čuli i rekla sam mu ono, kak se želim vidjeti s njim i kak ne stignem ništa. Sam ću reći, tražili ste, dobili ste. Tako je, čak ste nam od prve epizode kad smo rekli da ćemo imati gosta, ste nam pisali, Marka nam dovedite, Marka nam, izvolite. Evo ga. Evo ga. Evo, čovjek došao. Čovjek je tu, ga. Sve u redu. Jesmo čovjek isporučili. Je tu, doveli smo ga. Sve smo vam omogućili. Marko, kako si? Dobro, super, jako sretno što sam došao ovdje. Kako ti se sviđa u našem novom studiju? E, ova je 6 puta bolje nego sve. Jel je? Baš je. Da, naš, bojali smo se isto kao novo dovesti naše pratioce, ali dobro je. Ugodnije mi je, obiteljski mi je više nego što je bilo ono. I nama je ugodnije. Je, je. Znači, fakat je u fotel. Sad, hoćemo sad nešto izvaditi, narezat malo. Jer nam je sterilno malo u prošlom, ovo mi je baš da, nekako kozi. Fore. Fali nam, danas nemamo šalica na stol. Znači, doslovno nam je stol prazan, ljudi. Mala i prašnja do duše, ali... Čovjek nam je... Isuse, to Marko, se vidi. Isuse, Marko, ma ne, ma to je slučajno. To ti vidiš iz svog kuta. Ne vidim. Kada ovaj uperi ove reflektore, sve se vidi. Čovjeka dovelo u goste stol prazan. Kako smo mi nismo to? Servirali. Kako smo mi to? Prvo ste neko. Sebe ono šamponima i svim počastili, a ja niš nisam. Marku niš nisam. A čovjek nam donio čokolada, bajadera, sve, a mi njemu niša. Ne, da, ne bi se mi zvali nemoj me, da nismo nemoj me. A nemoj me. A nemoj me. Daj nam reći, je li ima nešto novo kod tebe? Čisto da ne krenem odmah na nemoj mi situacije. Dobro, rekao se ujutro na storijima sam malo gledala da krećeš putovati, da malo te nema. Malo putuje, uzimam pasa. E to! To je novo. Wow. Znači, da, nemoj wow. me. Je, baš mi je potrebno, mislim da mi je dosta, bio sam sam dugo i želim pasa cijeli život i odlučio sam. Čestitam. Da. Uzeo sam, već samo čekam da malo šta, nadala. Šta si uzeo? Aha, okay. Nećemo dobiti ekskluzivu. Okay. Dobit ćemo ju kad se eto, ugasi kamere. A da smo servirali nešto, možda bi dobili. Da, bilo. Isuse, nemaš pojma šta te čeka. Ali jedva čekam. Isuse, najljepša. Imaš li ime? Na svijetu. Imam ime i svi se smiju za ime. Ajde, reći mi. Biće Marta. Ja sam mislila Maša. Ne, Marta, jer ja volim da vas ima ljudska imena. Kako me gledate, nije vam dobro. Meni je dobro, meni je super, dobro. Moj Maks ima najbolju prijateljicu, se zove Marta. E, stvarno? Pa i Maša se zove, imam psa u kvartu koji se zove Maša. Pa dobro, bilo bi malo čudno da se pa zove Domagoj, ali... Kaj Domagoj, ne? Da, ili Trpimir. Da. Trpimire, dođi! Da. Da. Marta, pa da, slatko. Joj, super. To ti je dobro, nekako to ti je lijepo. Nekako mi zvuči na nekog bulldoga. Koliko će biti stara kad ćete doći? Marta, e da, da ajmo pogoditi pasminu. Jel je čisto krvni? Nećete pogoditi pasminu, je. Neću pogoditi. Znači, to je onda neki doodle, onaj poodle doodle. Labra doodle. Labra doodle. Beagle. Kava poo. Jesmo blizu? Jack Russell. Vrijedno smo pogodili. Shiba Inu. Niste, stvarno niste. Čekaj, da li je nešto egzotično? Akita Inu. Pa nije nešto special. Irski setar, zlatni australski obrador. Australski ovčar. Je, ovaj, kako Hrt. Mali dugačak sa malim nogicama. Chihuahua. Daš, jazavčar. Da, jazavčar. A ona isto slatki kao ima kratke nogice. Izgovorili. Da, jazavčar. Ne, još ima onaj slatki. Das Hund, jel se tako kaže? Bernardinac. Oni su malo veliki. A, jel mali? Isuse, ne, hoćeš ga moći jahat? Ne, srednji. Staš bi jaho psa. Pa ako je veliko od toga, pa da ga zajaš. Ko pita, hoćeš jahat? Ko pita? Kužiš. Ok, pričekat ćemo tvoju ekskluzivu. Dobro, da, okay. Isuse, jedva čekam. Marko, ti znaš kako funkcionira naš podcast. Marko nas prati od prvih epizoda. Jel da? Podržava. Marko podržava. Je jasno gdje došao. Marko je prvi isto, među prvima šera naš podcast, tako da hvala ti na tome. Wow. Jako cijenimo to. Pa idemo krenuti sa nevom situacijama. Hoćeš da ja krenem da se malo pustimo i to? U kliži. Krenimo. Ja, ljudi, evo, bila sam neki dan na jednom izletu u Zagorju. I na jednom, kako se zove, jedan brend nas je vodio i sad su tamo pripremili jedna cura iz marketinga i pripremila prekrasno, ona cijeli stol je bio sa domaćim proizvodima, ona je... kao ovaj tu. Ona je cijelu noć ove kore radila za štruklene zagorske prave. Pozdrav svim curama iz marketinga. Da, pozdrav svim curama iz marketinga. Znači, znamo kako je kad cijelu noć i pripremaju dečkima. Eventi. Da, ona je
sama to išla nama, ali rekla ne možete doći u Zagorje ako ne probate naše domaće nekakve proizvode, između ostalog i štrukle, i bilo je tu ono nekakvih drugih kao peciva i to. I sad mi se jedemo te štrukle i ta peciva i ja ovo kad nje kažem, stvarno su, štrukle su ono top topova, ali ja moram priznat, znači ove male, to su ti bile kao ovako kiflice sa sezamom i punjene su bila, kažem, ali moram priznat, ove kiflice su top. A to je iz pekare Dubravica. A to je onak jedino, znači žena, jadna tekova, ja Isusa, ne mogu, zašto se, ona zemlja otvori se, žena jadna, znači za nas radila od jabuke sa sirom, znači sve vrste štruke. Jedino nije stigla kiflice, pa tebi najbolje. Ove kiflice su pa, znači top topova, znači užas, ne, ja sam mislila onak, bože dragi, pa... Ali dobro, eto ga, to je, što nije to baš onako, ne. Mislim da te ne budu više zvati. Nema ništa. Ne znaš ko bi više bilo neugodnije, meni ili njoj, evo. Tako da, evo, ako gledate, ispričavam se. Ali fakat su štrukle bile dobre, evo. I tak, Marko, imaš li ti sigurno, mislim, ti ja imam... svoje nemam i situacije svakodnevno priđeš kroz story, jel tako, da. Ali ajde, jučer kad si mi rekla da moram reći neku nemam situaciju, sidija sam se... crklo mi je auto na jednom specifičnom mistu. Vinko je crko. Nema više Vinka jedno par mjeseci. Isu, Vinko je inače smart kojeg sam vozila dugo. Šta si sad uzela? Seklo me. Nisam njen rekao. Nisi rekao? Marko Puntajni. Ti malo povuko? Kao? Ne, nisam rekao zato što živim pored osnovne škole i smarta su malo znali dica dirat, a onda sam rekao ovo neću. Baš kao su ga mazili. Baš su da se mora držati kameru u autu. Da. Vinko has been violated. Je, malo su ga pitkali. Su ga silovali. Ostavljali su ti poručice srca i to. Je. Kao u Auspuk su nešto stavljali. Uglavnom, situacija sa Vinkom se desila kad sam odustao od njega. Ja ti imam tako običaj otići tipa u lanac brze prehrane, to se naučio od tebe da kažem. Renomirani lanac. Na večer tipa kasno, 11 ponoć, malo mi se jede sladoled, ja odem, otišao sam u drive-thru sa smartom. U tom lancu brze prehrane ovoliko ljudi, nije bilo nikad veće gužve. Uzme narudžbu, platin i sad između onoga platiš i preuzmeš, ima mali dio i stane tamo jedno auto ili ti ga dva smart tako idu. I meni auto crkne. I ne pali se. Puno ljudi. I ja čekaj, baš kao ono. Kao crkne. U koloni. I krene naprijed nazad. Opa, nazad i gotovo. I sad ja šta da radim? Upali, ugasi auto. Auto ne reagira. Izađen i guran smarta ispred punog. A ljudi gladni. A ljudi gladni. A ljudima se hladi Big Mac. Ne, ja uzimam svoju kesu što sam uzeo. I onda nastavi ja gurat auto. On je svoje preuzeo, a vi čekajte drugi. I onda se mora negdje ostaviti to auto na večer. Čekaj, niko ti nije pomogao? A dobro, nije ni trebalo pomoći zato što je smart užasno lagan. Aha, to proguraš. Pa kaj nismo jednom, pa svi smo blizu, treba se nazvat digli bi ga i sam. Da, i još nas počastiš. Da, i to je to. Otičas, pošto imaš tamo parking i smiješ biti 90 minuta maksimalno, ja nemam di s autom tako na večer kasno, ne mogu za vučnu službu, pogotovo koliko me to koštalo, itd. Da. Ja uđem u lanac brze prehrane i kažem... Mogli ja to ostaviti na večer, kao samo pa ću ujutro pokupiti auto. Ja čovjeku dan krive registracije auta. Jer od panike nisam zna više što radi. Isuse, ovo se nadograđuje. Da, otiđen. Ovo nema kraja. Da, otiđen iz otamo i vratim se tipa pola sata nakon. Joj, ja sam falija, registracije nisu te, nego su te i te. Eto, to ajde, a baš bitno leve. Da ti ga nije digo. Ne, jel to, nije. To bi baš bilo jako skupo. M i vučna bi još morao platiti i ovaj... Ali zamisli stresa kad ti se ugasi auto u takvoj koloni. Ljudi gladni. To. Ja bi popizdila. Ja ne samo ljudi iza, nego ti dođeš na onaj dio gdje ljudi side van i jedu normalno. A ti si taman tamo. Da. Ja sam kao, baš sve mora proći. Na sva nek četiri. Nek si ti pojeo svoju hranu i dobro je. Jesi to popratio na storijima ili nisi? Malo nešto. Malo. Idući dan kad se auto vratilo, sam ga samo prodao dijelove i otišao se uze drugo. Nemoj zeza, da. Ne, mogu se nekom podvaliti. Kao, nađemo se na parkingu renomiranog lanca brze prehrane. Kužiš, ni ne dižeš ga. Ne pali se. Janče, imam ja.
Da, ja sam čak malo i snimio, ali nakon što završila na ovome situacije, ali smo mi educirali naše gledatelje da snimamo. Meni je žao što ti te kiflice nisi, ali vjerojatno od srama. Da, nema, ja od srama, ja sam se samo iza povukla. Znaš, ono ko onaj, kak se zove, onaj gif kad se ovaj Simpson povuče u grmlje. Ali mislim, tehnički nakon ove epizode možemo otići u tu renomiranu pekaru i pofotkati te kiflice. Možemo, svakako. Kako smo mi htjeli reći da ima i pozitivnih na ovome situacije, sam jednu pozitivnu. Ajde. Naime, neki dan, ujutro kako idem uvijek na trening i to sve, taj dan sam malo kasnio, kako znate, ja imam tendenciju kasnit. Ko? Ti? Jančik? Ma ne. Ma ne. Ma nije. A koliko god prigovarali, sad ćete biti sretni što sam zakasnio. Ajde, hvala Bogu. Jer možda bi bilo žrtva da ja nisam taj dan zakasnio. Kako znate, vi možda, ja živim u jednom magičnoj zemlji, punoj žaba, peseka i svega. Ne, zezam se, živim kraj potoka. Dobro. Puno žaba i ljudi šeću peseke, da. Patkice su tamo i tako dalje. I to sve smrdi po ljeti kad se to ne. Usapta, ne? Ne. Taj potok? Ne. Dobro. Okay. Super mi je kaj ti tak negativno sve vidiš. Ti potoci su mi uvijek ono, prljavi. Magični su. Mogu li ja nastaviti? Molim te, nastavi. Nakon što si mi ovu pozitivnu neomu situaciju sad fakat onako kaljala sa smradom i tekst. Uglavnom. I tim žabama. Da, ja prelazim taj potočić i tamo zna imat patkica i eto to jutro ja prelazim taj potok, idem u teretanu i vidim u daljini tri patkice izlaze na cestu. Rush hour. I vidim ja dvije onako šarene, skužim ja da su to dva mužjaka i jedna ženka i naganjaju se, valjda se htjeli se pariti. Zaljubljeni su. I dvoji kreću i ganjaju nje. I oni na cestu u tom ludilu, valjda paranje, svega je onak auti na lječa. Ja onak iz daljine, nooo. I onak kuš auti zaobilaze to sve, a one se popnu na rezol kao dobro je, pređu preko, ali treba biti na strani potoka. I ovaj pređu preko, onak, dobro, ajde, sad ću, pa nekako ćemo ih. I oni u tom trenu opet krenu silaziti na cestu, na lječe auto, ajde. I ja u tom trenu, nema se panci, ja na cestu zaustavio promet. S jedne, s druge strane i kao, ajmo, patkica i preko. I onda su se ovi dvoje nastavili klat. Znači, doslovno su se, a ova pokre s repom. I to sam snimio, pa ćemo pokazati. Slatko i onda kad bilo. Sam došao u teretanu, jedna cura koja je išla iza rekla, jesi spasio patkice? Ja sam rekao, jesam. Bravo. Jako lijepo. Baš jako lijepo. Tako da sljedeći put kad me prozivate što kasnim, možda spašavam živote. On žrtve spašava. Hvala lijepo, doviđenja. Ajme. Ovo je najbolja priča ikad. Evo, eto, tijela si pozitivna. Jančik je senzibilan jako. Jako volim životinje zapravo. O to kad si ježu nabavio, ali nisi pa baš da. Pokazivo pa takav. Pa ne, ko mali nikad nisam o životinju, roditelji su mi branili. Pa evo sad nadokrađam nekako, da. Otkrivam novu ljubav. Pa si ja razmišljam o peseku, ježa. Nisam još u toj fazi, ali bit će kroz godine, će biti pesek. Da. Pozdrav Grgi, za sad si the one and only. Nećete još dijeliti. Nina, jesi ti imala što? Nakon ovakvih, ne, nisam. Zaista nisam. Znači, ne, možemo još dalje. Imamo jednu, nema me situaciju od Markove bliske prijateljice koja nam je ispričala, pa da čujemo šta je rekla Nika. Kako nema me situacije, malo stoga? Biće sve crveni se. Zapravo, najviše naših nema me situacija proizlazi upravo iz jadnih ljubavnih odluka Marka, jer to bude da me pita za svakog i da traži moj savjet za apsolutno svakog i ja kažem onako realno kako bi trebalo stvari stajati, a on kada me pita da napravi suprotno. I onda prođe dan, dva, tri nakon što je napravio, jel suprotno? Nađemo se na nekoj kavi i bude uvijek moje pitanje i Marko, šta si odlučio? On kaže suprotno i tu već moja faca potone, njegova faca se ukiseli. Evo, moja je već sada ukiseljena. Nemoj me situacija. Anak, daj, nemoj me. Ali to svi radimo. To svi radimo. Treba mi. Evo moj odgovor. Hvala, to je to. Da, znam imat neke ono male greškice. A svi da, to radimo. Da. Ali to i svi uvijek pitamo ono. Za savjet i onda uvijek napravimo po svom. A zašto? Ja ne znam. Zato ne, što moraš naučiti na svojim potezima. Dok to ne osjetiš na svojoj koži, nije to. A zašto? Mi zapravo želimo, kad s nekim to podijelimo, kao želimo potvrdu da dobro radimo, kad ju ne dobijemo kao... Utjehu možda. Utjehu. Dakle, radiš sranje, barem da ti to... Da. Doduše, znam ja poslušati isto kaj mi drugi ljudi kažu i dobro ispadne nekad. Dobro, jel da? Da. Trebaš nekad više puta to čuti, jel da? Da.
Ajmo vidjeti što su nam pisali. Čekaj, di su nam, nemoj me. Jel imate, jel sam samo ja tu, imaš i ti nešto? I Nina, ja, i ti imaš, jel ima da? Ne, Nina i ja imamo. Ajde vidimo. Ajmo redom. I davat savjet. Nemamo ih puno, ali imamo ovako. Radim popodnevnu smjenu do 22 sata u kladionici, a ljudi redovno ulaze u 21.59. A nemoj me. Ja imam užasno problem, na primjer, ako radi trgovina do, ne znam, tako 10, ja ako je 9.30 kao ne ulazim unutra, ali imam paniku da neću stići. I kao žao mi je ljudi, ja dakle, imam, želim ja imam moment u teretani. Nikad mi trening, kao uvijek još nešto trebamo odraditi. Onda kad bude ono tipa, ne znam, radi do 11, kad sam prije išao na večer, sad idem ujutro, ali prije ono bilo, znaš, 10 do 11 i kao onak, uvijek sam gledao, jel ostajem zadnji, onak zadnja osoba ide u kao u ovaj garderoba, znači, onak, mislim, radiš do 11, znači mogu 11 izaći. I to je to. Ovaj, i onak, ali lagano me panika počne hvatiti i onda najgore kad idu pa počnu gasiti televizore, da. Pa u jednom dijelu gasi svjetlo, a ja onak, pa čovjek, shit. Ajmo lagano, ajmo želi, lagano. Za čovjek radi a do 11. A meni kuha ono, ja kao bit kuham ono i vježbam, da uglavnom. A čovjek zbog tebe mora ostati sad do 11.15. Ma slažem se, ali ako radiš do 11, onda, je, radi, ali moraš da. Onda računat još na ti 15 minuta, onda stavi da radiš do 10.45, ako ću 11 izaći. Je, istina, i za nju, dobro, ajde, možda bi malo poludila ako mu uđu zadnju minutu. Jer ne možeš obaviti a fakat, minutu. Da, i još dok napravi, kak se zove ovo, da zbroji novce, da, kasu ne, i sve to. Ali da mi Dućan radi do tipa 9 i ja sam u manje 10, ja apsolutno... Ti ulaziš. Ja ulazim. Da, da, da. Radi do 9. A radi, i uvijek su najveće gužve. Ja isto na kvartovskom dućanu, ono kao, joj sam da uzmem jednu stvar, 5 do 9 je, uvijek je red najveći, tako da. Da. Dobro, ima situacije gdje treba fakat. Ti sam se suzdržati, ali... Naravno, da. Da. Ne, to baš svaki ubit, dan. Ubit ljudi. Ali kad je potreba, je potreba. Nina, daj ti pročitaj svoju. Kaže ovako. Još jedno i to je to. Ok. Večer oko 23 sata, suprug i ja ležimo, a na TV-u vruća scena. Opa! Otvoren nam balkon širom jer su susjedi puštali cool glazbu, pa ono, znaš, 2 u 1, znači oni sad tu imaju kao nekakav party moment, da bi baš u tom trenu kad je krenula ta scena na TV-u, oni ugasili glazbu i naravno se počeli smijati kad su skužili šta se iz našeg stana čuje, a suprug i ja ono, zemlju otvori se. A slatko! Tako da baš onak ne moment. Da li se to može moment. Dogodilo kao u novom stanu, taj friend i friendica, kao tip... Gledatelj, gledateljica. Kaj? Nisam skužila. Kao možda Maša i Luka pa. Možda, možda. Znači baš Luka i ja pričamo, sad smo u zgradi i Jakub nam je blizu druga zgrada, nismo navikli na to. I sad nam je to baš onak malo panika, ali smo mi ono navikli da se ih hodat. Spuštanje roleta. I sad nam je onak stalno su spuštane rolete, nemamo onako uopće prirodnog svjetla. Ono, ne znam. A viko krtice ono. Zavije se možeš, ono da, miko krtice, miko grga. Vi nakon pola godine ono ne vidite. Samo po mraku. A možda folije, možda one neke. To mi je Luka rekla za folije, reći. Da, i zavjesa. Ma ne zavjese, ja ne volim zavjese. Ne? Ja ih nemam u stanu, mi se ja svi smiju. Ja nisam imala u stanu 5 godina zavjese, bilo mi je jako to ne cool mogu. I onda sam se jednom trenutno zaželjela i sad mi je super toplo cozy. Toplo je. Tako je. Fakat je daj hige. Daj ti meni tepihe i zavjese. Tako je. Tako bila je. Sam u tom nekom tako industrijskom a, ne, džiru. A prašina? Pa čisti se. Pa čisti. Imamo i pročišćivač za sve, imamo sve. Kad ti dođe pas, malo ćeš se priviknut na prašinu. Čekaj, malo kad ti dođe pesak. Ilselinja. Sad smo suzili. Izbor. Sad smo suzili. Shih Tzu Maltezer, ko mi se još ne linja? Kava pu. Moraš mi reći posle, taj mi treba. Pišite u komentarima kaj mislite kaj će Marko nabaviti od sam. Imamo još jednu, sorry, zadnju. Znači, ovako ide, sam malo, tu sam. Aha, evo ovako. Moja firma je išla na team building. Taj dan mi je frendica imala djevojačku, pa nisam mogla ići. I na kraju sam saznala od kolegice da su svi pričali o meni kako namjerno nisam došla, kao nije da si kuma, a daj nemoj me. Zašto sam pročitala ovu, to ste nam pisali prošli puta tu Neomi situaciju i onda smo skužili, ajmo pričati o ovoj temi, jako je bitna, to je ona tema o jesi li sebičan ili da. Jesi li osvješten. Tako da, kak se vama to čini? Znači ono, djevoja, odnosno išla na team building, a frendica je imala na djevojačku i nije mogla ići. Pa ako je bila kuma, onda mislim definitivno... To definitivno je falila, šta nije otišla na djevojačku.
Ne, on je otišao na djevojčinu. On je otišao na tim building. I onda su u firmi pričali. To je okej. Da. Da. Biće tim buildinga još, ali vrenica ti se onak jednom udaje. Da, onak, to mi baš... Ja sam malo krivo razumio. Ali je dobra uvertira za našu glavnu temu koju ćemo pričati o tim sebičnim ili nesebičnim idemo potezima. Mi, da, idemo vidjeti ko je od nas zapravo sebičan, a ko je osvješten. Ajmo mi to sad otkriti. Ajoj. Zapravo treba, znači to jesmo mi u već nekakvim prošlim epizodama pričali o toj nekakvoj sebičnosti, osvješenosti, jesmo, ali nismo baš se primili toga i da malo onako detaljnije uđemo, pa smo htjeli u ovoj epizodi zapravo vidjeti tko je od nas sebičan, a ko osvješan. Čekaj sam malo, baš je cilj ono da mi tu otkrijemo ko je sebičan. Danas ćemo odmah reći. Mi ćemo sad definirati. Jel se bojiš? Ja apsolutno ne, ja se smatram vrlo osviješteno. Ja ću odmah pitati, da li je sebično kasniti? Je. Ili je osviješteno? Je. Osim ako jer spašava je živote. Stavio, jer je on sebe stavio na prvo mjesto i on si mislio, ali fakat, evo ne, sad ću stvarno reći. Znači, Jančiku je možda danas trebalo ujutro, znači jebi ga, kao, suprašenjem, kao kasniću, ali ja trebam svojih, ne znam, 5 minuta da pojedem doručak, ne mogu, ovaj tjedan mi je bio kaotičan, ja ću kao ono, meni to sad treba, ja ću kasniti. Znaš, možemo gledati... To je fine line, da. Jančik, i to je sad, medalja znaš, ima dvije obrani strane. Se, obrani medalja se. Ima dvije strane. Ne, ali je... Kužim, možda svako od nas prokomentirati, ali okej, okay, ako je sad stalno kašljanje, ne možeš kao stalno gledati. Da, zavisi kome kasni i to. U kome kao... Tipa, ako kasni vama dvima, to je okej, okay, ali ako kasni nekome kome je ono... ili novi u životu, ili je poslovno, onda to ne odobravam. Aha, aha, aha. Neka... kao mi bi to trebali kao mu dopustiti, zato što smo kao navikli. Da kasni? Ja mu ne bi dopustio, na primjer, nikada. Ja ne, čekam nikoga. Ja, on ode. Ako on 10 minuta idem ča, ali stvarno idem. Mm-hmm. Nema, a kao nema. Odeš doma ili odeš na to mjesto gdje se dogovorili? Ne, kako? Ako smo se dogovorili tipa u ne znam, u punu uru i ako neko kasni 5-10 minuta, 10 minuta, dobro. Ja idem ča. Kao ideš idem doma, dalje. To je to. Moje vrijeme je isto vridno koliko je izvoreš. Ovaj najbolji... On radikalan. Mm. Mogu meni to bezobrazno je. Ali meni se to sviđa. Ja dođem ovdje 10 minuta ranije. Ne slušaj ga. Ne, meni se to sviđa. Zato što ako ja respektiram tvoje vrijeme, ti moraš respektirati moje vrijeme. Mene se učinilo malo onak kao... Malo je harce. Čekaj se malo, ali ako ti javi da kasni... Da. A okej, okay, ali... Hoćeš ga pričekat? Biću ono, dosta nadar. 13 minuta. 13 minuta, da će 3 minute dodatno. Da, bit će loš. A dobro, mislim... može se svima desiti, ja stvarno kažem, desi, meni se nije desilo nikada, ali... Da, nikad dozvoljao. Nikad nisi nije zakasnio. Svaka čast. Kako to uspijevaš? Evo, ovdje sam došao u minutu. Znači, doslovno mi je 12.30, ja mislim da sam ja ispred. Da. Svaka čast. Ne volim, nije mi to. Bravo, ja isto ne volim, jako me to ljuti i pokušavam se uvijek. Onda kao skulirati, okej, neću da mi to kao uništi, a onak znam gorit u sebi, meni, teško mi je to. Meni je okej to na neka druženja, sad kave, sad se mi nađemo ponovno, ono, pa okej, popiću kao solo, bit ću, ono, nije mi to sad tak neki bed, ali ono, ako su neke možda situacije gdje smo fakat ograničeni vremenom i ono, svaka minuta nam znači, onda je malo bed i onda, mislim, ja sam danas isto kasnila, tako da znam ono o čemu govorimo. Kako ti na to glaš? Kako ti na to gledaš? Ne pitaš. Pa ja sam po pitanju toga fleksibilan. Mm-hmm. Ne smeta tako Flexi. Nego kasni i to. Pa ne smeta me. Sad ono, ajde sat vremena, ono, a kasniš, okej. Okay. Ovisi o dogovoru, ovisi o osobi, ovisi o fakat... Znam, zato što se meni to dešava, pa onda znam razumjeti drugu stranu. Da. Možeš ih razumjeti. Unak, evo, to što je Nina rekla, ja totalno razumijem danas njenu situaciju, okej mi je. I ja znam zakaj sam ja danas zakasnio i kužiš. Hvala da, ti. Zna biti nekad full naporno s ljudima koji su točni, znam. Mm-hmm. Jer nekad možda ti ljudi koji su full točni ne razumiju te gobe nas koji mi smo baš točni. Mi koji smo malo... A kaj sa onima koji dođu i ranije? A ti ljudi... To je poseban krug pakla. Ja sam Bani. Šećem budu. Bani sam. Ja sam tu ispred, ali samo ti polako. Kad mi to kaže. Da. Je. Znači, znoj od glave do pete. Kao. A on još maže noge u kuponicu. A ja mažem losion na tijelo i znojim se istovremeno. I ne znam da li se mažem sa losionom ili svojim znojem, ono. Znači, ne mrem to. Tak da... E, tak sam se ja vani znala dok sam danas vas čekala. Kužiš. I mi smo se zdojeli. Skastimo. Znači, svi smo sebični. Da, svi smo mokri od znoja.
Pa zapravo moja, evo sad ću ja reći, da li je bila sebična ili je osvještena ova situacija. Mislim da sam to već ispričala, ali dobro, okej. Okay. To mi se prije događalo, kad smo se mi još, kad smo još izlazili kad nekada bile davno, lude. Kad smo bili luckasti, mladi, izlazili smo u disco. U Islamsku. Pa izađu se i sad, nemoj sad tako. Rekla je disco, mislim da je sa tim sve rekla. Disco. Diskoteka. Da rekla diska, čusto bi se i otišao. Diskoteka. Znači, na plesnjak. Ti ko Marko, aj bok, ja ovo ne, ovo nije ja, za mene. Ovo je too much za mene. E, i uglavnom prije, kad je to, kad je to kad bilo, 10 godina? Prije, nije, nije baš toliko. Smo, pređi na stvar. Da, ma ne, htjela sam reći da sam vam masu puta tipa imali smo dogovor taj dan i ja sam... Tad baš nisam bila u dobroj mentalnoj fazi i ono, fakat nisam mogla, ja sam se za izlaske mentalno cijeli dan morala pripremati, pit lijekove i to kao za glavobolju. Baš sam bila loša i u tom trenutku sam znala ono da je bolje. Baš mi se smijete na moje mentalno zdravlje. Ne, nego to kak ti to predstavljaš kroz podsmijeh. Fakat se ne smijemo na mentalno. Kaj, bilo je, a bolje da. Biti iskren. E, i uglavnom mi znala sam onda vam ono, otkazati doslovno 2 sata prije. Izlazak, jer sam ja znala da mi to treba i da ne moramo... Mi smo to razumjeli. Znači. Kao što ti niste. Razumiješ kad ja kasno. Ne, niste vi to nismo razumjeli. To razumjeli zato što nismo znali da žena pije lijekove od jutra da bi izašla van. Mislim, lijekove pod mislom na to kao za glavobolju. Da, znači, mi smo mislili da se njoj jednostavno u tom trenu, ako se ne varam, jednostavno ne da predomislila da. Se. Da. A nismo pojma imali da žena ima fakat opasnu borbu, ono, da, stvarno, da. Ono, ozbiljna situacija. Da. I da jesmo, fakat bi mi bilo puno draže da neke ne valja s nama. A meni je bilo on, ček sam malo, organizirali smo izlazak, sve, znaš, kao dogovoriš. Da, ponekad te stvari, da, bez veze ispadnu sebična. Da, ono, glupo je, samo stvar komunikacije. Pitaš se kaj da. Ne valja s tobom. Kaj ne valja, da. Da. Ali masu, bilo smo i vas pitali ovoga što vi smatrate sebičnim. Puno ljudi je zapravo pisalo to, hoću ostati doma, kao bez obzira na svoj, kao na dogovor. Budemo pročitalo malo kasnije. Janče, ko je tebi ovaj... Ja imam mišljenje oko toga. Znači, ja s tim nemam problema da smo znali ovu pozadinu, onda okej. Ja sam iskreno shvatio da vrlo brzo sad kroz ovu epizodu, mislim da ćemo shvatiti do kraja. Ja sam vrlo tolerantan po pitanju nekih stvari. Jesi? Pa ne znam, ti kad kasniš, ja s tim nemam problema, na primjerice. Ja znam da si ti užasno loše osjećaš. A zato što ti kasniš? Pa da, ali ja vidiš kak imam razmijenje. Uglavnom, hoću reći da... On sebi silno želi opravdati kažem. Ja nemam, s tim izlascima nemam problema ako to dio veće neke grupe... Isto je bitno koliko ti je bitna bila ta osoba u priči te večeri. Ja isto sam znao imati momente kad mi se ne da, pa onda zato te razumijem. Da. Ali razumijem kad se neko onak naljuti, ali mislim ne naljuti ono full, nego kao mislim, malo zamjeri. Jel želiš s tom osobom izaći, želiš stvoriti neke uspomene i to, pa onda onak se zareda baš par puta, onda kao... Žao ti bude. Ali meni sam najbitnije na kraju da ti nekog fakat kaže iskreno. Da. Gle, ajme probaj shvatiti. Želim s tobom, nema to veze s tobom, ajmo drugačije provesti vrijeme, ali stvarno mi se ne deću gužu, ne da mi se znojit, ne da mi se... U to vrijeme nije bilo toliko otvoreno pričati o mentalnom zdravlju i malo si bio čudakak. Kao nisi dobro osjećao, tako da zato nisam dijelila, danas bi to rekla bez pitanja. Da, ja sam u toj fazi tek sada. Ja imam prijatelje iz Srbije, Vladu i Anastasiju, koji obožavaju izlaziti vani. Aha. I one bi svaki vikend, ja ne mogu. Ja. I ja sam njima teški čudak i oni se naljute jer ja kao, ja jednostavno nisam u tom vibe da izađem. Da. Tako da, naučila sam reći ne mogu, nema odlično. Želje. I jel se ljute i dalje? Ili... Ne ljute. Ne, bravo. Naučili su da... A da li imate... Glupo je kad se neko ljute na takve stvari, fakat te ne razumijete. Pa ja sam se znala naljutiti na to, jer sam tad bila u fazi kad se stalno izlazilo svaki vidke. Uopće nisam imala pojma kako je nekom kom se možda ne da. Znači, u toj sam bila fazi. Da. A sad kad kao nije mi to toliko presudno, svaki vikend na van ne idem, točno kužim kad se nešto događa, neki dogovor i ono, jednostavno je fakat okej reći, gle, ne da mi se ne idem. A ljudi koji će se na to naljutit, fakat, su sebični? Pa možda su oni sebični, znaš. Su sebični, tu treba malo isto razmisliti. A da li imamo moment, ja isto imam tak ljude koji malo
više vole partijat nego ja. Ja onak isto volim partijat, ali rijeđe. Ono, ja odradim jedan, pa onda sam miran. Mjesec, dva, okej. Okay. Znaš da ti se Luka smije u pozadini? Ako radiš jedan. Rekao bi ja sad svašta za Luku, ali neću. Gentleman never tells. Uglavnom, htio sam reći, da li imate taj moment onda kao počneš, čak nije stvar FOMO kao generalno, nego FOMO kao prijateljstvo. Onako onda se počneš pitati, jo, ali onak jel propuštaš neke stvari sa tim ljudima, da li onda se možda stvara neki onako prešutni razdor, nemate više neki, onak, ono jel se stvaraju neke uspomene da zajedno, poznaš neke ljude, priče i to i onda onak, je, druženja. Da, loše imat FOMO, FOMO je kom, ali mislim da se baš prijateljstvo razdire. Ma ne, nisam to mislio, nego, znaš ono, shvatiš da neke stvari se stvarno događaju, ono, svakakve stvari, ono, i na tim druženjem partijima. Ali postoji i JOMO isto. Šta je to? Zna Marko šta je JOMO, jel da? Dobro, da ne znam, meni kada pričate neki treći jezik. Fear of missing out. Mlađi od nas. Fear of missing out. Missing out i joy of missing out. Kad ostaneš doma i kao whatever. Isuse, najbolje. Meni je to dobro. To je dobro, da. Čekaj, to je OMO. JOMO. Ja sam joj se čula pravo OMO. JOMO. Joy of missing out. FOMO ipak zvuči bolje. FOMO i JOMO. Marko, ili imaš li neku situaciju u kojoj su te drugi smatrali sebičnim, a ti si mislio kao to je okej. Okay. A ja imam mali catch obrnuto. Ja, na primjer, sebi ne dozvoljavam ono tipa dan bez ičega, a drugi, i zato mislim da je sebično ga uzet, a drugi to smatraju da je normalno. Ja sebi ne dozvoljavam pauzu. U ničemu. Ni u poslu, ni u poslovno. Čekaj, zato što ne znaš čila doma ili kao bojiš se, fear, ti imaš baš fear of missing out, onda žeš či FOMO? Ne, ne, podobno mislim više možda u poslu. Aha. Nema, kao, nema. Marko ne gubi novca. A-a. Znači ja, u pogonu si non-stop. Ali to mene toliko izjede ciloga da ono nemam... Istrpi. Da, baš. I to ono, ima ljude koji govori, jesi normalno, možeš nestati jedan dan, aha, a ja sebi ne bi dozvolio nestati jedan dan, nema šanse. Dobra, privatno? Jel se privatno voliš onak šila doma, ništa raditi, ne znam, gledati? Ne, ne voliš to. Ali ja ako... ne znam, evo, naprimjer, mene zanima, jel imate vi tako dane kada ono baš ništa ne radiš? Cili imamo dana još jednog, da. Ja sam isto takav. Ja sam imala prije lane, sad se to ne mogu dopustiti, ali da, i meni je to prekrasno bilo. Mislim, ne cijeli ali dan, ako skužiš ali, da, te ono ždere, zašto se ne odmoriš? Zato što ima noće da propuštam stvari. Ždere te još više ako se ali odmoriš. Ali propuštaš odmor. Da, ali kao, nije pojma, bitno. Nije da bitno da se odmorim, kao dobar san. Ali da, ako neću okay raditi, pa osjećam se baš sebično. Jer ono, propustio si, ne znam, odgovoriti na 3 maila, nego ćeš ti radije gledati seriju. Ne može. A ne možeš da, ne možeš da se ni opustiti gledati seriju ako znaš mogu da imaš nešto. Da, nije ti gušt. Pa da, aktivisti nad glavom obaveza, naravno da ne, ali ono nekak, probaj si organizirati u danu da se malo čekaj, šile. Jel zbog posla kao onda i odbijaš nekad friendove za kavu i to, pa kao u tom smislu želiš reći da se sebi, kao ono, previše kao glaš na sebe, kao u tom smislu. Ne, ne odbija nikoga, ne. To stvarno mogu uskladiti, prijateljstvo i posao mogu, ali ja moram reći više za posao sam ono striktno rad, nema pauze. Mi se to sviđa. Ti si u... Hustle, baby. Da, u hustle. Hustle. Čekaj 30. Čekaj 30. Pa kad leđa se upale. Leđa. Pa moraš leći. Kad prsti krenu bolit. Ljudi, mene od prošlog tjedna od ovog boli me tu prst. Kako se zove taj mene zglob od miša. Karpalni kanal, jel je? Karpalni. Doslovno me počeo zglob od miša. Do tog smo došli. Koliko sa klikam? 9 sati ona. Možda će ti doći ono u 30. Dok, ma dobro je kao... Ma ne, zezam se, to je ono individualno. Mi se znamo kao ono nekad ono zbiti skup. Ono da smo fakat hasali ono u 20 nekim imosi. To je nevjerojatno što se u 10 godina ono može promijeniti. Ali ja ga kužim, ja isto kad stanem ja imam osjećaj da tratim svoj život. To smo baš pričali u prvoj epizodi gdje ono smo rekli Anđelu da si čela kao sve okej, okay, lijepo je ono malo. Kako si ti meni rekla u prvoj epizodi? Šta si mi, što bi jedan moment, kao, kak si ti, Anček, stalno u stresu. Jebote, kad mi je to rekla, jebote, još više sam bio u stresu, ali ne, to sam samo ja kao okej sa vodom, ne, ti si, Anček, tako u stresu. Zato što kuš polazim od sebe, zato kad ja znam sebe, kad sam ono overload, onak,
okej, okay, neka se malo onak šila se. A zato što to mislim, nama malo paše, znači ti pa Nina i ja smo taj, ti tipovi koji si vole kao... Ja mislim da je odmor jednako bitan kao i rad. Mislim, ne mogu raditi, tak nisam u odmoru. Evo, u treningu je prvo bitno se odmoriti, nemojte se pretrenirati. Mislim, svako ima svoje i da, ja govorim za sebe, ali nekako ono... Ali ja se, na primjer, bolje osjećam ako imam u danu ono, listu od 15 zadataka i ja na kraju svaku stavim da sam ispunio. Ja mogu ići reći miran i mislim, sad je to i to. Yeah. Ja tu kužim tebe, ono, ja se isto malo nekad loše osjećam kao kad pogledam seriju ili kao ono što sam pričala TikTok, onak. Kao, Isuse, di sam ja sad potrošila svojih 20 minuta vremena? A sad ne bi imali vremena o čemu pričati, ili nisi pogledala neku istina, seriju da, i TikTok da, i tako. Tako da, dosta zanimljivo. A jel se kad, tipa, ono, to kad puno radiš, jel si, jel ti utječe na zdravlje, ono, kao taj još... Ja, poslije sam anksiozan za poludi. Aha. Baš mi je, ono, malo su normabeli ušli u igru. Okay. Ali... E, to, pa ne, zanima me, znaš, ono... Jesu, malo sam prigorija, došla sam do faze kad... Ne, žam je pustit, a, jer ima ono što je da tijelo gubim, ti vrišti kao stani. Ja... Okay. U glavi koma. Kužim totalno. Da, ljudi će se isto vjerojatno pustiti. Bolji. Sanaks bolje da djeluje. Koliko miligrama? Pet. Malo. Nina, imaš ti nekakvu situaciju ovo za sebičnost i to primjer nekako? Pa mislim, isto mi je slično s tim izlasima od kad sam počela ja malo prestati ono, biti toliko intenzivno oko toga i onda ljudi koji ma neću da ti je prljao da ti ne takne nogu preko nje. Za izlaske si bila, da, rekla? Da, od nedavno, neko zadnje vrijeme sam počela isto ono malo ovak. Mi se ne da, kažem da mi se ne da i onda osjećam grižnju savjesti, da li sad neko ljuti. Mm-hmm. Imam taj neki moment, malo radim na tome da se podsjetim da je fakat ok, ako ti se nešto ne da, da kažeš da ti se ne da. A jel bi ispala sebična recimo da si se dogovorila, ne znam, s jednom frendicom za izlazak tu večer i kažeš ja fakat ne mrem? Kao, znaš, ono, razmišljam, pa, jel to sebično, kao, ali ta cura si isplanirala cijeli dan, sve. Mislim, fakat je, ako nekom poremetiš planove, jer se tebi nešto ne da. Kužiš, isto treba malo razmišljati, ne uvijek samo o sebi. Mm-hmm. Nije to, da, po meni isto neko rješenje. Nekad odi pa kaj, ono, ako si se dogovorila, ne želiš drugom premetiti planove. Pregrizi i odradi. Pregrizi, to se slaže. Jel ta osoba nešto dobiva od tebe tom kavom? Kužiš mi, njoj je možda potrebno... Ili kavom, ili, upravo da, to, ili kavom, ili izlazom. Nešto, okej. Je, je. Mislim, neka će tebe to iscrpit i poješće ti energiju, okej, ali onda je tu ono, opet pitanje za koga je to naš, jel pa vrijedno. Da, ne možeš baš stalno, ne možeš ono... Ne možeš biti na prvom mjestu, da, baš uvijek. Mislim, ono, fakat podržavamo to da se brineš o sebi, ali brini i o drugome. Jel bi svijetom da bi ima full sebičan, da svi stalno govorimo kad nam paše ne? Jel bi to bilo dobro, jel bi svijet bio svješten ili sebičan? Jako dobro pitanje. Mora biti balans, ne smije ništa ići iz krajnosti u krajnost. Mora sve biti u nekom balansu. Da. Nekad misliš na sebe, nekad misliš na drugoga. E pa to je, ali to je problem, naći balans. Što već kao kad bi svi govorili ono da što mislimo, ja, kak i se osjećamo. Da, i baš ono kad se kaže ne, ne. Puno ljudi nas to kaos. Da, kaos. Bio bi kaos, totalno. Moraš nekad malo i zamaskirati. Da, da. Faka da. Jel onda dobro ovo što ovaj svijet ide prema toj osviještenosti? Ali da, tamo sam htjela reći, malo ljudi postaju pahuljice, malo je sve to... Svi smo malo premekani, jel tako? Da, i primamo. Da. Kao u vezi, da, meni ne treba ove čarape na podu, da, ja da idem. Je, je. Pa mi kad smo se i počeli... I ostavljam ti djecu. Mi kad smo se počeli nas troje međusobno otvarati, dosta je bilo kaotično na početku dok smo se... Jel da? Nas troje, ono, kad smo si malo počeli više ono govoriti nekakve ono stvari što nas smeta, što nije... Aha, kad smo Pandorinu kutiju kad otvorili. Kad smo otvarili, da, da, da. Sva zla ovog svijeta su izašla. Od tad više ništa nije bilo ono, isto. Marko, za, ti koji ne znaš, ne znaš, bili smo dosta onako rezervirani i onda smo onako skužili, ok, moram reći, ne znam kako se osjećaš, da bi malo bolje funkcionirali. I ono je, da staviš u neki kontekst lako sve. Da, nije ali bilo nemaš lako nekad potrebu, želiš neke stvari sam sa sobom riješiti, ne treba ti druga osoba, da, ne treba ti tuđa pomoć, hoćeš sam sa sobom. Da. Ali onda skužiš, moram neke stvari reći da stave ljudi, drugi ljudi kontekst. Da kuže, da skuže. Da kuže, da nisam... Zašto sam tak napravila? Tako je. Tako je. Oprosti što te prekidam. Ne dam ti da završiš rečenicu. A bitno da smo mi misao tu istjerile do kraja. Da, da, eto. Jel smo tvoju sebičnost rekli? Nesebičan se primjer situacije, ali imaš li nekakav koji želiš podijeliti s nama primjer gdje misliš, ne znam... Pa evo, ne znam, primjerice, imam dvije nečakinje, jednog nečaka malog, pozdrav, ne gledaju, ali dobro. I primjerice, Buraz me zna ad hoc ono nazvati i reći, gle, možeš pokupiti ovu staru nečakinju iz gimnastike? I ja kažem, ono, ali kao...
imam neke isplanirano, jel možeš mi to najaviti dan, dva prije, ono, ne? Da. A onda on, a kaj ti misliš, da ja ti mogu sad to najavljivati, ono što njega razumijem, jel imaš situacije kad zna kakav mu je dan, a ima situacije kad nije, to je život čovječ, pa njemu sve isplanirano ko ni meni. A onda mene uhvati grižna savjest jer znam da ona voli da ja pokupim i tak to sve skupa, a onda ja znam reći ne jer imam nešto isplanirano ili... I onda mi tu... A ti se pogrizaš sa ovo. Da, i to je tu taj moment, ali smo se super uspjeli uskladiti. On sad više nije toliko ljut kad ja kažem ne, jer svača stvarno da imam nešto. Mm-hmm. Jer kad tipa nešto čak i mogu možda otkazati, ili iako mi je nezgodno i možda mi se nekad i ne da, ja kažem da zbog nje, onda on to kuži, a kad mi može najaviti, sad mi zna najaviti. Ono, okay. Dan, dva prije. A da. Prije bilo onako, on se znao naljutiti jer sam ja znao reći, a gle, ne znam, ono, imam dogovoreno kino. Da, mislim da to nije sebičnost, to je... Kužiš, faka, da. Evo, to je neki moment. Ali opet stvar kao komunikacija. Da, dogovor. Aha, baš me kao mama zove, mama, snimam sada. Nemoj biti sebično, javi se, mama. Neću sad. Ajči, dan. Isu se, da. Javi se. Da, javi se. Mama, bok, snimam podcast, ali evo, live ti želim... čestitati majčin dan i reći da te volim. Ajde, nema, nisam znala, oprosti. Pusam. Koji te jeftini poemi. Mamu i majčin dan. E, imamo Kasijamo. Dobre situacije sa Reddita koje smo malo izvadili. Čekaj, di sam je? Aha, tu je. Ok, evo ga. Koji su pisali. Znači, Reddit je, fakat, ja sam ga tek nedavno onako otkrila. To je onak super... carstvo otkrića. Ovako kaže, isto smo čitali kao te situacije u kojima su oni smatrali da su kao osvješteni i okej, okay, a drugi su ih smatrali sebičnima. Kaže, nisam loša osoba ako ti ne želim pomoći seliti u subotu u 8 ujutro, a javio sam ju večer prije. Ovisno koliko ti je dobar friend. Koliko ima šopa viza. Evo, to mi smo reći. Sad imali selitbu i nismo htjeli zvati nikog. Mi smo ti se ponudili. Vi ste se ponudili. A to što niste zvali? Upravo to, kao, onak, Isuse, ljudi jedva čekaju onak vikend i sad ćemo ih mi ono zvati da nam sele stvari. I ono... Ali mi se ne bi bilo kom ponudili. Da. Ono ko ne bi sele stvari, ne bi mu se ponudili. A kaj mislite ovom? Nisam loša osoba ako ti ne želim pomoći seliti u 8 jutra, javi se mi već Mene prije. Meni je to okej. Okay. Znači, tebi je okej okay ako se radi u bliskom prijatelju? Ako se radi u bliskom prijatelju, apsolutno. Da. Kako misliš? Ti je okej? Okay. Ti okej. Okej okay. Okay mi je da me pozove, da... Aha. Odazvala bi se. Odazvala da. Bi se, da, da. Pa da. Ja bi isto ako nemam nekakvi obveza. Pa da, ako nemam nekakvi goruće. Ja bi se potrudio čak odgoditi obaveze. Ja se slažem ako je neka okej, okay, ako je ona. Ako mi je neko baš blizak. Da. Ako je teretana, ne odgađam. Ali ti pa snimam podcast i Marko Vlotić na mi u gostima, ne vrem. Ne vrem, sorry, fakat ne vrem. Nisam sebična osoba ako ignoriram beskućnika koji traži novac. Jo, ja sam ima... zapravo imam situacije, većinom zapravo ne daje nikome ništa. Zato što ih već znaš, onako. Da, u Zagrebu uvijek znaš ljude. Znači uvijek znaš. Iste koji su. Da. Ali imao sam takvu situaciju gdje sam na Trešnjevci prošla biciklon pored čovjeka. I kao, Marko, vrati se i daj mu novce. Mm-hmm. Aha. Baš nekad osjećaš? Da, mora, da, e tako ja isto. A većinom... A u centru Zagreba sve znamo. Da. Znači, u tu ekipu, sve da. Sve znamo. Ali nikad ne odbijam kad vidite ulične svjetiljke, prodavače, časopisa, njima uvijek mislim, to i nikad, dobro, nije riječ o beskućnicima, ali nikad ne odbijate onu jednu ženu koja vam proklije sve do... Sad ćemo je staviti. da. Njoj uvijek daš. Koljena, njoj ono... daš ili ćete zaklati? Kao unuci ti šepaju, ako joj ne daš kunu. Kao imaju grbu i šepaju. Da. Ulična svjetiljka, inače što nema kaže, znači ti beskućnici koji to prodaju, njima ide taj novac, tako da to nije ništa fake, nego stvarno ono... To stvarno ono... nikad nisam vidio. Da, ono časopisati, ono ulično, da. Ali ja sam isto ko Marko, imam tak neke momente kad prođem, baš nekako sjetiš potrebu da, ne znam zašto. To sjetiš, tipa, ono, to znaš. Neka kumica ono prodaje ono cvijeće u 11 na večer kod importana, onak kao, znaš ono, možda da, to cvijeće ti 10 kuna ti neće niš znači, ta njoj je onak puno kao, da. Kupujem cvijeće. Da, osjeti se. Kaže, suludo je koliko puta sam čuo... Jao, kao moram doći na posao na svoj slobodan dan. Kao stari nisi morao doći, nego nisi znao reći šefu ne koji te pitao da dođeš u zadnji tren. Čini se kao da sam ja jedina osoba koja nemam s tim problem. Znači, ako nismo shvatili, recimo ja imam slobodan dan i Nina me nazove i kaže, stara daj bolest Nina ti nas. Šefica. Aha, kolegica. Ne, kolegica kao bolest, ne,
ti si mi šef. Okay. Ja imam slobodan dan. Okay. I ti si mi šef i kaže, e, Marko, ne može doći na posao, please ga dođe zamijeni. Aha. A ja imam slobodan dan, a ti si me nazvala. I ja kažem, ah, dobra, ajde. I njega živciraju ti ljudi koji kažu, ajde, dobro. Aha. Zato što ono umjesto kažeš, ne, znači, fakat imam slobodan dan, snađiš se, ne zanimaš da. Me. Je li to sad sebično, znači ono, osta doma ili... Jao. Kompleksno. To je kompleksno. Užasno kompleksna tema sama za sebe. Mislim da ako imaš baš full neke isplanirane obveze što imaš, moguće je za slobodan dan, konkretne, meni je okej reći ne, ovisi kakav posao radiš, ovisi kakav imaš odnos faktora. Sa šefom da. I meni je okej da u takvim nekim situacijama posao koji dopušta ono, tipa nije hitna, ono, životi su u pitanju, mislim da tu šef ne bi trebao možda nužno zamjerati. Trebao bi shvatiti perspektivu da si ti nešto ispravio. Šta ako je neki izlet u pitanju, uplatio si nešto, znaš. Imaš slobodan dan, ne pitaš da, me. Moj, da, ja na svoj da. Slobodan dan mogu ovako sjediti na kauču cijeli dan da, i to je okej. Ali okay. Hoću reći, ako je takva situacija da ti sjediš na kauču, onda to možeš donekli stolerirati. Ja bi to napravila samo zbog kolege. Znači, ne zbog šefa, da. Nego samo zbog kolege da ga spasim. Pa to bi mi bilo faktori. Jedino, da. Zbog šefa i zbog, ne znam, firme, mislim, opstanka firme ne bi. Mogla poremetiti odnos sa tom kolegicom, kolegom, ako ga odbiješ. Da. Možda bi to njima bilo. Mislim da se kao... tu treba podržati, ali ćeš i ti trebati nekad ono da ti uskoči. Mislim, ona, ako nećeš ono da ti kolega, ono uskoči, ko će. Da. Nisam sebičan ako želim... Jesti solo ručak na poslu. Nisi sebičan. Da, da, da. Nisi sebičan. Sad će moji kolege polud. Nisi da. Sebičan. A Marko, ti voliš jesti solo ili? Ja većinom jedem solo i kad... Ali dobro, ja stvarno imam malo socijalizacije sa ekipom ovako na poslu, jer većinom radim sam. Da. Ali da, meni je okej okay pojesti ljudima. Nije, nisam još došao u situacije da sam se zasitija ljudi. Mm-hmm. Ti voliš jesti? Ja fakat volim jest sam, mm-hmm. Ali na poslu ne jedem sam, imam super ekipu s kojom je gušt jest, ali sam znao imat momente kad sam došao na nove poslove gdje se još nisam ono nužno ufuro i našao si neku ekipu, ali čak i tad znam se uhvatiti na momente gdje baš kao želim otići pojest sam. Mm-hmm. I doslovno si onda znam pogledat neš kratko na YouTube-u ili si pročitam vijesti i baš se onak zone out totalni. Da, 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 da. I čak znali su mi ljudi reći ono koji ne vole općenito doma jest sami kao onaki su s nekim doma. Znači, nema veće ono miline, tipa doručak, tišina, večera, sam. Pogotovo ako je... radiš sa jako puno ljudi da. I stalno si u komunikaciji na telefonu. Isuse, pusti me da pojedem i onak da s nikim ne pričam i nikog ne gledam, ono tih 15 minuta na poslu. Da. Ja to volim okay. pojest sama na poslu, gotovo uvijek. Ali ću uvijek pit kavu, uvijek ću se podružiti. Znači, volim se družiti s ljudima na poslu, ali nekak mi je... Lijepo jest sama. Evo ne. A kaj ako jedeš stalno sama, stalno ti dolazi neko i želi jest s tobom? Kako da toj osobi kažeš, e ja fakat želim, onako, taj mi 15 minuta. A nećeš, nećeš. Ne mreš, ne mreš. Ja nisam još bio, nisam još bio u situaciji da sam actually na poslu, ono, kad mi ekipa pozvala, ja rekao, ja idem sad sam jest, pa sjedim od dva stola dalje, ja sam jedem. To još nisam napravio. Da, to još ne. Jel fakat mi je okej ekipa za jest, to ručat. Sam to htio reći. Znači, ako je to neko voli, tipa, isto ti je ono koji ljudi koji ne mogu si, ne vole biti ono par minuta sami. Ono. Imaš ljudi koji onak ne vole samoću baš. Da. Ja volim svoje, ja ono mogu cijeli dan biti sam isto sa sobom. Najljepši. I to je samo stvar. Čekaj, tu je. Evo ga, ne, drama. A jebo! Ajde, pusti sad. Šta je bilo? Našale su me naušnice ispod slušalca, pa iskidam. Dobra, ajde, 5 kuna. Oprosti, okej. Okay. Hoću reći da je to... ne, i meni je ružno kad se nekog tako kroz nešto procijenu, ono, gle, kao asocijalno je nužno nešto loše ili... Ne, to je samo... drugačiji način na koji ti se odnosiš s okolinom i to su tvoji neki triggeri, neko drugo ima neke druge. Marko, ovo će tebi možda biti, ti ćeš se možda naći u tome, ali ti nisi ta osoba. Nisam sebičan ako ne želim ići doma za blagdane kod svojih, zato što on putuje isto iz Zagreba kad ješ za blagdane. Sve kao, nisam sebičan ako ne želim ići doma za blagdane kod svojih. Evo, meni se sad desilo, Uskrs mi se nije dalo ići. Aha. Ali ja znam da bi se oni pojeli živi da ja nisam došla. Imao sam jednu situaciju gdje sam rekao, prije 2 godine sam otišla za Božić u Barcelonu. Uh-huh. I to je bio prvi Božić da nisam bila doma i baš sam ti ja i tu sam možda bila sebičan. Ali sam rekao neću biti, želim otići. Da. I otišla sam, ali većinu vremena pošto sam stalno ovdje sam, odem na vikend dole, znam da im to znači.
nužno da, meni, ono, nije neki osjećaj kao da moram, ali... Odradim. Razumijem da su oni to smatrali kao sebično što si otišao, da, kao za blagdan, ali si cijele godine sam, pa oni te jedva čekaju, ono, bar, a kao, aj bar za Božić, ono je biti sebičan i baš kao od svih putovanja, tak da, ajde. No. Marko je sebičan. A to je taj neki balans, nekad odiš, nekad da, ne. Da, ali nadoknadiš to s nečim apsolutno. Drugim. Apsolutno. Ja sam za Uskrs, nisam bio sa svojima, bio sam u Berlinu i kao skužio sam da, je, ono, da im je žao što nisam, da, ali onako kao bilo okej. Okay. Ja imam taj moment, dobro, moji ne žive tu su u Zagrebu, pokušavam kao ići jednom tjedno do njih, ali mi se zna zaredat ono posebno zadnjih 3 tjedna, fakat hektični tjedni i ne stižem. I onda ono 2 tjedna ne odem i onda već lagano kao stara, hoćeš doći, da skužim da ono, tak da. Osjetiš to odmah od svojih staraca, jel se ljute ili ne? Da, i onda odem jer znam da ono, mislim, odem jer želim otići, ali shvaćam i koliko to njima znači, tak da. Imamo i od naših gledatelja. Imamo. Kako nam je točno bilo pitanje, daj da, jel imate vi negdje, sam da točno ovako, kako pitanje smo im postavili. Je bilo. Što je za vas što je za druge sebično, a za vas prihvatljivo, tako je. Kaže, ne javljanje na telefon jer jednostavno ne mrem. Ta sam. Da. Ja se isto ne javljam. Da, nemam ako, s time. Da, ako mi ono, čak ima ljude koji mi imaju, ne javljaj se. Nemoj me zezat. Ti si baš hacer. Wow, kao nije blok, nego ne, je... Ne, glupo je blokirati jer ona će skužiti da sam naporni, blokirana. Su užasno. Samo ne javljaj se. Što su naporni ili kao ono... O, nemam potrebe. Neželjene osobe. Da. Niki ne znam ko je, ali kao ne. Hoću ja sad čitati ili ćemo u krug ići, kako krug. Ćemo? Ajde. Rokaj. Ajde. Kad su proslave ili veća okupljanja, da djeca jedu za jednim stolom, a odrasli njihove teme za drugim. Da li je to sebično? To je pitanje. Da, kao... Ne, znači, dalje, naše je pitanje, je... što je za vas potpuno prihvatljivo, a za druge da, sebično? Da, da, da. Znači, za nju, to nju njega je to prihvatljivo, a drugi smatra kao da to... Ja mislim da klincima da, vrh se družiti međusobno. Apsolutno prihvatljivo. Da. Da. I niže normalno, stolić, normalno, i niže normalno, su stoličice. Neko oni pričaju svoje. Tako. Svoje. Ne super. Dijeliti svoju hranu u restoranu. Ovisi nije sebično. Nije, ja poludim kad me neko dođe i uzme ovako. Isuse da, Bože, ti ja ponudim, aha, ponudim, aha, ali nemam kao reći neću i onda, a ipak bi. Znači to, ja neću naručiti i onda mi uzima. Znači to histerični slom, aha, ono, odmah. Ali čekaj, da, čekaj, da, da. Ali tipa kad ideš kad si u paru ili sa fred... Čekaj, on. Spusti to prst. To ti on. Znači odemo u renomirani lanac brze prehrane, ja naručim pomfri, on neće, aha, i jede sa mnom pola. Ali nisam nikad, uzeo sam 2 pomfrija. Znači nikad nisam. Prvo kad sam ja snimali bio... Snimali smo realno i dobro. Imam snimljeno. Ok, dobro. Ali čekaj, sad je stvar. Znači kad si parovi ili dobri friendovi i to sve ne ono baš sad poznanici pa da si muljate po tanjuru. Ali kad nije najbolji taj moment da onda iskoristiš i onda uzmete 2 stvari sa menija i možete šerat. Meni je to Luka i ja znači, radim. Kad ovim, druga da. Osoba ne želi da. Šerat... To je nešto, znači, ne mrem to. Slažem se. Ali šta se još dogodi, ajde još ću to istolerirati, ali posebno krugu, pa ako posebno za oni ljudi koji ne žele šerat, ali uzmu tebe. A dobro, to je već. S takvima se znam ne družimo. Takve. A znamo ne takve. Šerat, takve. Ali... I vi znate isto. Ne, ne. Ne a mi znamo svoja, isto. Uzmu od njega. Uzmu. I te osobe još i brže jedu od tebe. I onda ti ne stigneš sve pojest i ti jedeš i kuš slučajno nešto se baš okreneš. I znam taj ovakvu scenu. Nešto kao vidio sam tamo ili konobar. Znam se okreneš, vidim scenu ovak čapa. Ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Ne želimo ih imenovati, znaju se. Meni je okej to šeranje. Meni je okej to šeranje. Meni isto super. Na, experience, kak je tvoje, kak je moje. Da, ali moje, ja znam doći u restoran i na kao 2 su jela, kao ti obi ovala, ovo mi zvuči zanimljivo, pa nisam siguran da bi, aj ti to uzmi. Dobro, pa ali to je okej okay, da uzmi okay, se barat. Ono, to je druga situacija. To je neko ekstra drag, da. Dobar, ali dobar, ovako. Mi bi svi šerali. Da. Mi bi, sharing is caring. Nisam sigurno. Ajde, osim nje. Evo imam ona ja. Ona ne bi. Hoću ja. Ajde. Kaže ovako, drugima je, Marko, slušaj sad ovo, drugima je sebično to što ne želim skloniti psa u sobu kad dolaze gosti koji ne vole pse. Meni to okej. Okay. Ja nemam prijatelje koji ne vole pse. Evo ga na... Da li... Ali da ti dođu. I da dođu ti kaže, ljudi, e, da. Molim te, skloni psa. Ako se baš boji, ajde. Da. A ako mu, kao... Samo ga ne... Ali ako on...
a ja sam vam stvarno čudak. Ako neko kao kaže ja ne volim kao životinje, čao, mi nećemo biti prijatelji. Mm-hmm. Da, da, da. Ja ne mogu to. Ja moram stati u obranu tih ljudi. Z više aspekata. Prvo, ja sam se trebao naviknuti, jer sam dosta, što se tiče higijene i čistoće, onak, nemam ništa protiv, ali kao bio je moment dok nije budan, shvatio šicu, ne pušta dlake, super. Da. Sad sam onak puno tolerantni. Druga stvar, ja nikad u životu nisam imao životinju, pa se nisam s tim znao saživjeti. Drugo, kao malog me ugrizo pas. Mm. Razumim strah. I onda te neki momenti, nije da ne volim životinje, obožavam sad fakat pse i sve, ali ono... Mogu razumjeti da neko ima svoje neke razloge koje ti možda smatraš, gle, on je sebičan ili osoba koja ne voli životinje, kaj s njim nema, ali on ima možda neke svoje traume, okay, neke svoje probleme. Tako da, ajmo se probati malo staviti u perspektivu. Ajmo komunicirati. Ajmo komunicirati. I ne moraš sad nužno očekivati da ti ta osoba, ako je nužno, ne znaš tak dobro, ako me znaš, znaš me, ali na vratima ti sad kaže, slušaj, ja ne volim pse zbog toga, toga. Očito te pitao zbog nekog razloga, pa onak. No. Ali ja mislim da ja ni ne želim... u krugu ljude koji ne vole pse. Ja sam takav, ja stvarno ne mogu. Možda sam, baš sam onda ja tu sebičan. Ne to znam, mi okay. ne bi mogla to. A daj mu vremena da se saživi daj mu, možda. Tako je. Okay, ali nemoj mi reći, aj zatvori ga. Tako je, nećeš ti meni ništa. To mi je jako djete onak da moram zatvoriti. Je, ja sam to tako da. A dobra, Klana baš bude full divljala. Baš bude jako glasna. Ključ. Ključ. Ja. Mislim, možeš i nekad i Luku zatvoriti, please. Thanks. Odbijanje dojenja, to je za nju prihvatljivo, za a za dijete, druge da? Sebično. Da. Ima nekih žena koje je, baš sam to puno razlog? Čula. Ima, ovisi koji je razlog, ali... Ali treba zašto, razlog. Ne čekaj, zašto ljude boli brig? E, ja sam Samantijević, ja ti ovakve teme nikad ne želim niti komentirati, jer ja nemam jako... si se za dojenje. Da, i ne to jako je ovaj... ajde, nećemo to. Da. A ja sam da. Baš tijel. To je dosta nećemo osjetljiva to. Tema. Mislim da je to pravo zapravo, izbora da. Za svakog. Da, ja isto mislim svakog pa sve pravo stvari izbora. Izbora kao... Mislim da je sebično kad te neko uopće pita da, takvo da. Nekako da li pitanje. To, znači, apsolutno, da. Da postoji puno opravdanih razloga. Da. Uvijek, ali... sigurno. To se ne pita, ja to bar ne pita. Neke je, nužno, da. Koje ne možeš opravdati, ali opet to je stvar izbora. To je stvar izbora, da. Neko evo jednostavno to. Žele biti komotan, ne želi dojiti, želi imati vrijeme svoje, on će nju dati na ovo. Da. Ne možeš to, to je, zato kažem, bolje ne ulaziti u to. Znači, da ne dovode svoju djecu na druženje s prijateljima bez djece. Za nju je to, jel... Gle, pa ja bih rekla ono, gle, nemam komu ostaviti Lanu Nina, jer ju mogu dovesti na druženje gdje će biti samo ona. Odrasli ljudi. Odrasli ljudi. Da li ovisi i kako je dijete? Kao da li je sebična ta osoba koja će bi dovela dijete? To je pitanje. Da. Da je sebična ta znači, osoba. Znači njoj je prihvatljivo da traži, gle, nemoj dofura dijete znači, na naša ako, druženja. Ako uopće se družiš s ljudima... Gdje se moraš pitati da li je sebično što bi ti sad dovela svoje dijete, ne možeš ga gdje ostaviti. A ne, nemojte to tak staviti. Ne? Znači možda je onak bilo nekakvo ono i moment, ne znam, neke večeri s curama ili nešto. Pa a kao znaš cuga. Ono cuganje, znaš da, ono pa malo onak, bi bilo ajde, divlije. A ova dođe DJ, glasna glazba i sad ova dođe s kolicima Užiš. I ono mora, svi se moraju prilagoditi. A onda ne ideš na druženje ako da. Je baš tak divno. Onda ostaneš doma. Onda ostaneš doma. Da, ne moraš sad druge dekomodirati. Ono. Pa, da. Malo da. Jebi ga, to je... Da. Sam si si htio djete. A kajak su djeca onog po lusterima i to? Kao baš tak divlja. Pa kao ono, porazbijaj se. A drugima je... Kak ide, drugima je prihvatljivo, meni... Ne, drugima je sebično, meni je prihvatljivo. Prihvatljivo. Reći bliskim osobama što želim za rođendan. Meni je to, ja to apsolutno opravdavam. Je, ali ja znaš što je to lista, malo... Ja daj ti meni listu, ne. Ja ću vam poslati ja online, vi se registrirajte. Znaš ja zašto? Zato što ne znaš budžete tih osoba. Ja isto to ne volim. Naš, ne, ti... ne tak, nego da si pričamo. Da ti ja kažem, gle, možeš ovo, ono mi treba, pa si ja zaberi. Neka, ja uvijek pitam ljude, ono, daj, ono kad fakat ne znam kaj bi ti kupila, on daj mi reci kaj ti treba. A ti, Marko, voliš ja. Više... da... Ja volim pitati, ali da, to je cjenovni rang, neki ljudi možda ne mogu popratiti. Mm-hmm. Kužiš, ali da. Ali onda bi ta druga osoba koja zna šta želi, možda trebala znati njenu financijsku Absolutno. Situaciju, onda neće da, reći upravo nešto. To. Mm-hmm. Pa upravo mi si to. Znamo. Mi ja si vam, znamo međusobno, ja ću da. Uvijek reći, gle, ne znam, 23 kuna i nema iznad toga. Treba mi, ne znam, ono,
tava za palačinke. Da, da, da. Bubam. To, da, ajde, u tom slučaju mi je okej, okay, ali ja volim da je iznenađenje, iznenađenje. Ja, aha, da je iznenađenje, da. Da se potrudila. Ali nije bitno uopće, ono, u smislu, ono, kupi kaj hoćeš, znaš, ono, tak mi nebitno. Bitno je da mi tipa dođeš na ročka si to. Ali mi si volimo međusobno ovoga pitat. Kaj ti to, treba? To što se neću uvijek ponuditi drugima platit piće ili ručak. Marko, šta kažeš ti? Nju je to prihvatljivo. Nju je to prihvatljivo. Drugima je sebično. Sad opet užas. Ovisi o situaciji. Ne, mene ne ovisi. Uvijek se ponudiš. A u kojem, kao, kak? Ja, na primjer, uvijek prvi vadi novčanik, uvijek plaćan, okay, sve. Čak i 90% slučajeva ja uvijek platim. Mm-hmm. Ja neću zamjeriti nekome šta nije platio, ali ću zamjeriti ako se nisi ponudio. Ima dobro situaciju gdje je tipa četvero ljudi. Bili smo par dana na druženju, troje ljudi je platilo svaki put po jednom i ta četvrta osoba nijednom ništa. Ou, nje nema. Idi u... Ou, to se slažem. On zaboravio novčanik. O, da. Joj, baš u autu. Eto, baš... Da, to je bez veze. To, to je bez veze. Koma. Da, da. To se slažem. Ponudiš da se. Ali, da, ali ako su neke kontinuirane situacije? Kako vam izlaš? Pa ista osoba, pa redovito. Pa... Mene čak malo živcira kad se jedno te ista osoba toliko bori ono da jako plati. Mm-hmm. Da, daš ono, ček sam malo. Da. Pa možemo i mi platiti cugu. Da. To se slažem. Mašo? Da. Da. Ajde, okej. Okay, ono, ili najgore, ako ne poletiš odmah, znaš, ono, ako odmah ne poletiš, odmah kao... Odmah, ti si odmah si kužiš, da. Daj, znači, stani malo polako. Znači, ajmo prvo je polako, ajmo se dogovoriti ko ljudi, daj, daj mi račun. Moja sestra se na mene ne ljuti, ali mi ono, kad idemo uvijek jedna plati, pa druga plati, pa jedna. Ali uvijek nekako ono, nas gdje se uvijek borimo, ko će prije, ko će, možda se posvađamo. Znaš, ona meni, a meni tak se jedno će sad dva put platiti. Ne, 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 rekli smo, znaš, ona volim, jednom ti, jednom ja, jednom ti, tak se ona ljuti isto na mene, što se hvata. Ali ne, ali ti se prva hvataš zato kad ti prvo odlučiš kad je cug i kraj. Tako je. I onda ti uzmeš... Au, ja sam Maša. I to je taj moment. Ona samo uzme račun. To bi bilo to. I mi svi samo zašutimo. I mi svi samo... Samo muk. Ja čak imam, okay, ja čak imam situaciju gdje kao se dignem, idem ja na WC. Ali ne ode na WC, nego odem plati tu. I ti ljudi, da, platit, da, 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 da. To mi je lijepo. To je lijepo, to ja isto nekad. Da, ali onda ni ne pozdraviš, samo odeš. Ja sam mislila kao da se pokupi i ode. Kao, on je završio, poslat ću poruku. Ja sam s vama završio. Nakon pola sata kao, možeš otići, ja se neću vratiti. E, ovo je zanimljivo. Otiče negdje u outfitu koji nije prihvatljiv. Trenirka na posao s argumentom tako volim. A ne, pasi argument. Ako na poslu imaš dress code, ne. Apsolutno. A sve ostalo, tipa u crkvu ulaziti uglavnom za vrijeme ljeta u bejke. Ja mislim da se treba respektirati ono što je Grubnić rekao u prošlom. Mislim da trebaš respektirati, kako se kaže, ovaj... Dress code. Mislim da se treba respektirati to. To je ono... Je, to ono kad... Jesi ti ikad fulo neki dress code? Mm-mm. Ne, znaš di možeš doći i kako obučen. Kako obučen, da. Mislim, u trenirci na posao, okay, to mi je okay. Casual Friday. Casual Friday, ali baš... Radiš od doma. Ali dobro, imam malo sad drugog posla, pa onda nekad... Pa dobro, drugačije, govorimo o firmama, da, uredima, da, i to. To je okej. Okay. Ne, meni, ja odem u firmu odraditi u trenirci. Mm-hmm. Bez ikakvog problema, jer su oni takvi, nije to dopušteno. Dobro, okej. Okay. Ako je takav vibe, onda dogovora, dobro. Normalno. Bitno da se ali ispoštuje. Šef to tako i tako odradi u uredima, to se uvijek iskomunicira šta je prihvatljivo, šta nije prihvatljivo za ovu. Ili imaš propisano. Ili imaš propisano, da. Apsolutno. Nina, imaš ti? Imam. Ajde, pa će onda. Kaže, ne davati novac za rođendanske poklone svim kolegama i kolegicama kad si se tek pridružio firmi. Pričamo o broju od 60 ljudi. Ja ne znam za to ništa. Ja sam uvijek dala, jel onak... Meni je to isto okej. Okay. Onak, neću ispas pi, razumiješ, radi 60 kuna. Ono, uopće mi se ne da razmišljati. Ne, ali nema, to ja mislim da to nema veze da li si novi ili ne. Ne moraš ti nužno tu osobu sad full puno poznat na poslu. Ako se daje svi, onda kao... To je se pa daje se. Tako je. A, da. Znaš, ono, kaj ti sad trebaš upoznat nekog na poslu. Da, da. Znači, da. Takva je ovaj... Takva je kultura firme. Da. Ali, dobit će i tebi rođendan. Tako je, ali ja imam možda problem di se daje, imao sam i takve situacije, di se daje puno. Oh. Ajoj. Aha, puno. Znači, okej. Okay. Tipa daje se ono preko 100 i tako nešto kuna i to. Pa onda...
Da, nekad zna biti to problem. A ta ide na Maldive na put. Dok se svi skupe. Bilo je dobro kao onda se izvede na ručak i to, pa onda se to nekako iskompenzira. Biće i tebi rođendan. Tako je. I isto imam kao, ovo će Marko, ja, ovo smo mi. Uzet ako treba 10 dana za sebe, nikome se ne javljati na pozive i poruke. Baš 10 dana? Samo za baš 10 dana nikome se ne javljaj. Baš kao ne postojimo. U Oslu nema signala. Malo je preekstremno. U Göteborgu nema signala. Dobra, ajde 10 dana, ali ja sam te naučila i prijatelje i obitelj da ja nekad ne odgovaram. Ti si meni uvijek odgovorio na poruku. Je, uvijek. Ma je, odgovorit ću, ali ima ljudi koje ono... Malo nekad ne odgovoriš odmah. Nemam potrebu odmah. Znači Maša ti nije ono ne odgovaraj. Maša ne odgovaraj. Mislim da je okej nekad uzeti sebi vrijeme i kao... Ščilat se, šta god. Mislim, ja neću čilat, ali uzet za sebe. Slažem se. To je, ja podržavam to. Navikneš ljude na to. Da. Imam, ja. Uh-huh. Ajde ti i još ja i onda ćemo lagano... Okay. Ne idem dosta na... ti je, ide ti se privest kraju. Ova diže račun. Ja idem na WC. Ovaj je WC. Lagano na WC idemo. Ne idem na sprovod nikome osim bliskoj obitelji jer mrzim, to isto vrijedi za vjenčanja. Evo, mogu li ja? Naravno. Da. Možeš i ti oprosti, ajde. Da. Ne, ajde ti, ne, gost, Marko, gosti nam, molim slobodno. Te. Marko, molim. Zanima te. Me da li isto mišljenje ko moje. Ja ne idem na svadbe, ne idem na sprovode, ima sam sprovode. Čekaj, bliskim kome? Članovima obitelji. Ja ne mogu, to ne meni to stvara toliki kužim pritisak i toliko mi je neugodno da ja jednostavno ne idem. Čekaj, i na svadbe i na sprovode ne? Baš ni bliskim nikome? Evo sad, primjer, moj tata, moju obitelji su ti kumovi jako često na krizmama, pričestima, ja ne znam kako, bili su 60 puta. I sad dolazi ta sezona, ima ja mislim tipa 4-5, ono baš bliskim ljudima, ja ne idem. Ja idem u Tursku. Meni se ide u Tursku. Čekaj. A da si se sestra udaje? A dobro, to više, ali meni je sestra, ali... A da te ja pozovem na svadbu? Nemoj sad, Mašo. Nemoj u tebi na svadbu, ali nisam znači, još pozvala na neke svadbu. Imaš, a još ani nema. Ali, na primjer, stvarno ima, evo, ovo sad se, na primjer, dešava da imam poslovni put, ali imam i malo me, koji je meni rođak, krizmu, ali ja neću ići na krizmu. A vidio si ga ono, jedan put u... Nije, viđam ga ja često i dobri smo si obiteljski, ali ja imam posao za odraditi, ja to želim odraditi. Osjećam se da mi je posao... bitni. Mm-hmm. A tebi, ti imaš... Nemoj tako goste dovoditi u neugodnu situaciju, pitat, jel mi došao ne bi... Pa zašto meni Marko ne bi rekao, pa ne bi ti došao. Kako ga na tapetu stavi? Marko i ja smo privatni, neće privatno ljudi dobri. Neće ljudi doći, bojat će se šta ćemo i pitat. Ja to podržavam u smislu da ja isto svačam da je nekome svadba zabava i da to može biti 200-300 ljudi da žele da dođe i šire. Ja svadbu vidim kao onako nešto intimnije i na tome bih htio vidjeti sebi ono, da znam svako ko mi je na toj svadbi, zašto mi je bitan. Da. I ja osobno ne volim ići na svadbe bilo kome. Nemam tu potrebu, sprovodi, pa uglavnom isto tako. Mislim da je lijepo ono, odat počasti to, ali ja se osjećam neugodno i osjećam se onako kao neki ko fraud, ako idem na neku svadbu ili na neki sprovod i mi ta osoba nužno nije bila nešto kao bitna. Nešto značila naš, previše. Ono, glupo mi je nekako, ja se ne osjećam ugodno s tim i onda mislim da onda će ti ljudi tako to doživjeti. Evo, meni to tako u glavi. Nina, kako je tebi to? Pa ja nisam bila, ne znam sad da sam ono bila pozvana na tisuće svadbi pa da se imala neki iz provoda. Čekajte, to će tek krenut za nas. Ljudi, uskoro! bilo je možda par svadbi, ali išla sam ko pratnja pa kao nisam znala možda toliko dobro te ljude, ali fakat su mi se većinom ženili i udavali bliski ljudi, nisam baš htjela ići na te svadbe. Da, okay. Tako da mi je bilo to okej, okay. Ali ne bi imala problem s tim da kažem, gle, ti si teta od tetine tete da. I ne bom te došla. Ali čekaj, kaj nije u interesu tim ljudima koji zovu, dobro, više svadbi možda nego sprovedi, ali da actually znaš da ti ljudi tamo koji jesu žele biti tamo i biti dio tog veselja i svega, pa ne želiš osobe koje ne žele tamo biti, kaj ne? Apsolutno. Okay, apsolutno neki... dere ona dalje. Ne, ti živiš u velikom gradu. Ja, na primjer, znam radi svojih doma u Trogiru, to ako ne odeš rodbini... Aha, to je... grijeh. Kao, šta je, znači, tebe baš tamo svi hejtaju. Aha, zato što si ti, zato što si svoj. Ti si svoj. Na drugačije. Da, kako biti svoj. Iskrenost većini ljudi je neprihvatljiva. Ja s tom iskrenosti imam malo problem.
Uh-huh. A to ima neko, toliko nivoa. Joj, da. Kad je neko, znaš ono, ja sam iskreno, ja volim sve ljudima reći u lice, onak, ponekad moraš malo takti, znači nema, da si svi kažemo u lice što mislimo, znači, večeras, danas, ne bi sjedili sigurno ovdje. Znači, moraš imat po meni neki malo, malo takta, malo... Mogu ja? Malo? Trebamo li si već to reći? Okon tremu na mi. Neki ste nas otvarali neke kutije priče. Očito nismo onu veću kutiju otvorili. Možda trebamo manju. Još o nekim stvarima prokomentirati. Jesam li baš ja? Kao ne bi sjedili, baš kao ne bi sjedili za ovim foteljama. Baš kao Marko ne bi bio tu. A ja iskrena. Evo to viš kako se može. Evo viš ja iskrena, viš šta je nastalo. Ne, mislim da nije, ne bih se složila, uvažena kolegice, zato što mislim da se sve može reći iskreno i treba reći iskreno, ali bitno način na koji se to kaže. Ja isto ne volim te ljude, ja sam iskrena, ja sve u facu, da, ovo. To. Postoji neka agresiva iza toga to, i to, to je bez veze. To. Ali ti to. Možeš reći fakat najiskrenije, samo na lijep način. Slažem se. Malo stavi pakiraj. Stavi malo mašnicu. Taktiziraj. Pa mislim taktizira, ono, nemoj povrijediti osobu svojom iskrenošću. Eto, nemoj se da ti sla. Bude, lijepo si to rekao. Nemoj bravo, da ti, Nina, bravo Nina. Nemoj da ti iskrenost bude izgovor da nekog povrijediš. E, bravo. Bravo. Bravo Janče. A meni bravo, neće. Bravo, ja, bravo Janče. Zapljeskat ćemo Janče. On je mora reći. Vrk. Luka mi ovako pokazuje, javlja. Isuse, znači, našla si isto ko ti, ono, ne možemo vas Mirza dvoje. Mirza mi pokazuje, tenglat. Nema više ovih kazeta, samo nema više reč disketa. Samo ću reći našim gledateljima, obratite se Luki, što mi sad završavamo. Da. Ja bi još mogla sat vremena. Dosta je dobro. Meni je toliko dobro danas bilo. Super. Baš nadam se da i tebi. Je, super. Reći ćeš nam iskreno i reći ćeš nam sad kojeg sasvim sam, mi ćemo znati. Ljudi, hvala vam puno. Ljudi, hvala vam što ste bili s nama. Još jedan put, hoćemo pljeskat ponovo našem DM-u. Bravo, DM! Najbolji. Hvala ti, DM. Hvala DM-u što nas je podržao u ove epizodi. Još ću samo jedan put spomenuti, ako neko nije od početka bio s nama, da dobivate 15 puta više bodova za 2 ili više kupljena proizvoda, njege tijela i dodatke. I to vam traje do kraja 5. mjeseca. I DM nas želi isto podsjetiti na žensku DM utrku koja je 11.6. Moram gledati u ovu kameru. 11.6. Tako da nadam se da se vidimo. Sve informacije smo vam stavili u opis videa. Ljudi, šta trebamo još dodat? Marko, ti želiš još nešto reći, dodat? Kojeg psa uzimaš? Biće kaki boje, na primjer. Kaki! Kaki! Lijepo. Da smo nešto, Marko, propustili reći o tebi? Niste sve ste lipo rekli. Zakaj nisi došao u merchu svom? Marko ima najbolji merch. Nosim i onda ljudima kao... Mislim, ljudi vole da sam ja u tome, ali meni malo, ajde, kad ideš negdje u goste, ne moraš... Pa nosiš svoje. Ga li dobar? Je. Da, ne, fakat je dobar. Da. Znači, toliko sam iznosila tvoj crni duks, onaj... Hudica. Znači, nije dobro. Znači, hudicu dan, još uvijek ju nosim, obožavam ju. Stavit ćemo Markov isto, naravno, merch, njega možete nabaviti. Ful je mekana, ful je cozy. Jako dugo nisam, dovoljno su dugački rukavi. Toliko je dobro da nije dobro. Toliko je dobro da nije dobro. Znači, ja evo ti novi rukav. Claim za da, ovoga majicu. Da. Toliko je dobro da nije dobro, bravo. Moram, trebaš 10%. Onaj... 10%. Kod Jancik 10. Dobar si. Ljudi, hvala vam. Hvala vam. Pusa, čao. Pa. Ćao.